Pozdrav svima i sa moje strane. Hvala što ste došli uživo. Meni to stvarno mnogo prije i nadam se da će nam biti zabavno da danas diskutujemo. Pre nego što uđemo u temu, predstavljanje i sve ostalo po redu, zamolila bih vas da skenirate ovaj QR kod. Ako slučajno ne radi, idite na sajt ovo slido.com i ukucajte ovaj broj koji se dola nalazi. Ideja je da mi smo naravno spremili neki flow, teme o kojima bi želili da pričamo, što smatramo da ima smisla, ali da bismo se u tom smislu najbolje prilagodili nekim temama koji vas zanimaju, vi to možete da ukucate neka pitanja ako vam nešto pada na pamet tokom naše diskusije i ja ću prosto to pratiti, eventualno njih uključiti u taj neki plan koji smo napravili, jer je prosto ideja da to pričamo o nečemu što vas primarno zanima. Naravno, obzirom da ste svi tu, slobodno ako želite da postavite neko pitanje tokom diskusije, podignite ruku, ja ću se potruditi da vas ispratim. Mi svakako na kraju programa imamo jedan deo koji smo namijenili samo za pitanja, tako ćemo se poslije družiti, tako da to ideja je da bude, da ovo se bude interaktivno. Možemo sada da nastavimo dalje. Ja bih samo kratko predstavila naše drage učesnice. Dakle, iz Tele Sajna Dajana Đukić, dobrodošla. I Biljana Jovanović, obe trenutno rade na poziciji data scientista. Kolega Vladimir Veljić nije mogao da nas se pridruži danas, nažalost, ali Jato Damić je pričati nešto u njegovo ime, tako da verujem da ćemo moći da pokrijemo te neke najzanimljivije teme. Za početak, voljela bih da mi kažete nešto više o vašem formalnom obrazovanju, kako ste se edukovali, od čega ste krenule, koji su bili ti, da kažem, neki vaši prvi koraci. Može, da. Ja sam masterirala na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. I nekako moje interesovanje za matematiku su krenula još u osnovnoj školi, raznorazni logički zadaci, silna presipanja iz šerpe u šerpu, magični kvadrati itd. I nekako nakon te moje prve ljubavi koja je bila matematika, došla je fizika, tako da sam ja nakon osnovne škole upisala prirodno matematički smjer u gimnaziji, u Loznici i nakon toga upisala Elektrotehnički fakultet u Beogradu jer mi se činio kao idealan spoj matematike, fizike i programiranja. Izabrala sam signale i sisteme. To sam, da kažem, želela i prije nego što sam upisala fakultet, zato što su prosto predmeti bili jako interesantni i kasnije se ispostavilo da to u stvari bio i pravi izbor za mene, zato što je to spoj i automatike, i robotike, biomedicine, energetike, tako da pružilo mi neku, da kažem, jako dobru bazu znanja i koristi mi u ovom što se danas trenutno bavim. Pričat ćemo još dodatno kako si tačno došla do ove tvoje pozicije. Bilja, koja je tvoja priča? Ja sam završila matematički fakultet u Beogradu i osnovni master studija. Smer za statistiku, bukvalno od malih nogu sam voljela matematiku i mislim da mi je jako lepo išla i to me i motivisalo da upišem matematiku. Ja smer za statistiku sam upisala jer mi je delovalo kao da je primjenjiv i da ću moći da radim nešto što nije čisto vezano za teoriju, već i za primjene. I tako je u suštini i bilo. Na fakultetu sam pored tih teorijskih predmeta imala dosta i praktičnih. Tako da sam i u toku studija imala priliku da radim sa podacima, da istražujem, da radim razne vizualizacije. I mislim da mi je dosta i dan danas pomaže i moje to teorijsko znanje je dosta lakše usvajam neke koncepte nego što bi možda bez fakulteta. Mislim, ili bez, da kažem, toliko matematike. A isto tako i taj praktični deo mi je pomogao da imam neki, ako ništa, uvid u to šta sve data scientist radi, tako da, eto. Baš lepo. Kaže mi sada, ti si tokom fakulteta već želela da se baviš data science, pa iskreno ne, zato što u tokom fakulteta ja nisam baš ni znala šta data science, mislim, znala sam da postoji statistika kao takva. Međutim, eto, to je možda mali nedostatak mog fakulteta što ne usmerava ljude toliko na taj praktičan deo. Ja sam htjela da se to promeni i mislim da se stoji meni jer ipak sam 2016. završila osnovne, tako da ne znam, verujem da se to promenilo u nekoj mjeri, tako da sama sam kasnije kroz neko svoje istraživanje mislim došla do toga da bih time želela se baviti. Tako da bih možda i nekim trenutno studentima preporučila da sami pored fakulteta posvete svoje vrijeme istraživanju. Super.
Ovaj, a kaži mi onda kako je onda kretala ta tvoja karijera, kako se to razvijalo, kako si baš došla do data science? Dosta šaranoliko. Krenula sam kao statističar, tu sam radila par mjeseci, onda sam nastavila sa masterom. I nakon završetka mastera sam imala sam nekoliko još pozicija pre data science konkretno. Radila sam u aktuarstvu, to je za one koje ne znaju. U suštini modeliranje životnog osiguranja. Tako su mi tu koristila razne finansijske modele, teorije verovatnoće i finansijsku matematiku u suštini. I tu sam radila nekih 8 mjeseci. Posle toga sam radila u modeliranju kreditnog rizika. To je dosta slično data science-u, ali je ograničeno u smislu da modeli koje mogu da se koriste moraju da budu objašnjivi. I samim tim nisu imali preveliku slobodu, ali mi je to recimo bilo prvi posao sličan data science-u. Tako da, posle toga sam od februara 2020. Odnosno 2021. Pardon, sam u Telesignu i eto, tad sam data scientist. Aha, super, znači. A da, kako je išla tvoja priča, kako si došla možda do te pozicije? Da, ja sam tokom studiranja želela da spojim elektrotehniku i medicinu i onako sa strane sam istraživala genetiku i to mi, da kažem, bila neka prva želja čemu želim da se bavim ako što završim fakultet. Ali smo na četvrtoj godini studija smo imali predmete koje nas prosto upućuju u data science i mašinsko učenje i to je bio, kako da kažem, bio prvi neki kontakt sa data science-om. Tako da zaista bih preporučila signale i sisteme kao dobar smjer gdje prosto može da se, kao što rekoh, dobije dobra baza i dobar uvid. I da, u suštini ja sam htjela da ispunim tu svoju prvu želju, da se bavim genetikom, tako da gotovo 5 godina sam se bavila genetskim inženjeringom i biotehnologijom, u nekom trenutku i bioinformatikom. Prošle godine u avgustu sam odlučila da kažem da malo se usmerim ka biznisu, da prosto vidim kako funkcioniše, da kažem, cijela ta mašinerija, znači saradnje sa klijentima, zadovoljavanje nekih njihovih potreba, traženja rešenja i tako dalje. Tako da, tako sam i došla u Telesign. Super, hvala. Sad kao prelazimo u ovaj trenutak. Pratim ovo pitanje, imat ćemo svakako posle dodatno deo gdje ćemo se baviti konkretnim stvarima bez vještine i to će se da znate. Sad, obzirom na našu temu, priča se o tome da prosto postoji u tehnološkom svijetu manjak žena. I to je sad onako jedna jako opšta i velika tema, danas ćemo se delimično od toga dotaći. Ali šta je neko vaše mišljenje zašto je trenutno takva situacija i u ovom trenutku možete slobodno nam kažete nešto više o vašem timu, koliko sam razumela kod vas je situacija malo drugačija. Jeste, da, smatram da postoji manjak žena u tehnološkom svijetu i to nekako vuče korene, ja bih rekla, još od obrazovanja. Konkretno na prijemu za elektrotehnički fakultet negde oko 2010. godine bilo je oko 20% kandidatkinja. Negde već 2012. godine taj broj je dostigao 30%. I okej, to jeste jedan jako lep skok. Sad, da li bih ja voljela da taj broj bude veći? Voljela bih, jer prosto tih nekih zadnjih 6-7 godina oscilujemo oko tih 30%. I prosto je to pitanje koje se nameće, da li je to, da kažem, realna situacija, da li, u smislu, da li postoje žene koje bih, devojke koje bi voljele da se bave, recimo da upišu inženjerski fakultet, da se kasnije bave IT-om, ali to ne urade zato što prosto nisu dobile dovoljnu podršku tokom svog školovanja ili prosto im se činilo da je neko drugo zanimanje bolje za njih kao osobe ženskog pola. Ali ja bih rekla da u data science-u je malo drugačija situacija. Aha. Rekla bih da je dosta visok procenat žena. I kod nas u timu je upravo i tako. Nas u našem timu su u Beogradu posebno većina žena. Strava. A Biljo će da nam kažeš kako izgleda vaš tim i čime se sad trenutno bavite? Naš tim je poprilično raznolik i što se tiče pola, i što se tiče obrazovanja, i što se tiče bukvalno prethodnih iskustava. Mislim da je to jedna velika prednost našeg tima, pošto
svako donosi neku svoju perspektivu i način rešavanja problema. Mm-hmm. Isto tako, naš tim je poprilično brzo porastao. Od trenutka kada sam ja krenula da radim, bilo nas je šestoro. Mm-hmm. I od tog trenutka, eto, narednih malo više godina i posle porasli na tim od 30 ljudi, što je baš jako značajan napredak. Mm-hmm. I time su nam porasli i projekti na kojima radimo i sve je postalo dosta intenzivnije i zanimljivije. Tako da trenutno smo podeljeni u nekoliko, da kažem, na nekoliko različitih projekata. Imamo ljude koji se bave saradnjom direktno sa klijentima, imamo ljude koji rade sa novim istraživanjem novih podataka, imamo tim koji se bavi NLP-om, imamo tako da, da prilično dosta zanimljivih stvari. Možda kažeš samo šta je NLP? Natural language process. Konstruiranje prirodnog jezika i pokušaj da, pokušaj da iz nekog teksta izvučemo što više informacija na pomoću mašinskog učenja. Mm-hmm. Super, super. Hvala ti. A šta bi ti rekla da su možda, spomenula si da imate razne neke vrste različitih tipova u timu, šta bi možda ti istakla da su neke prednosti toga što imate tako neke raznovrsne... Pa evo, da, konkretno zato što svako od nas razmišlja na različit način i kada rešavamo neki problem, uvek će se desiti da dve različite osobe doprinesu na neke drugačije načine i zajedno kad sve to ukombinujemo dobijemo dosta bolje rešenje nego što bi samo jedna osoba radila, tako da li se tu pojavljuju možda neki izazovi, kako to izgleda kada se raznoliki timovi? Pa ja sada nisam primetila. Možda najveći izazov u suštini, pošto imamo tim koji je na dva kontinenta, pa usklađeno zbog vremenskih zona, ali smo i to rešili tako što i tim u Americi ima svog tim lidera, tako da, eto, mislim da poprilično lepo sarađujemo. Super. E sad, pošto smo krenuli malo da pričamo o vašem timu, ja bih sad uključila i neka pitanja iz publike. Koliko god možete da podelite, znamo da su ipak neke stvari o klijentima poverljive. Ako možete da podelite sa nama ko su klijenti i kakve u stvari onda probleme vi kao data scientisti rešavate u poslovnom sistemu, to možeš? Da, mogu. Klijenti su nam, da kažem, kompanije. I u suštini mi se trudimo da klijentima omogućimo da kažem sigurna neka rešenja, da ih zaštitimo prosto na internetu kako bi samim tim njihovi krajnji korisnici bili zadovoljni. Konkretno naš posao se zasniva na tome da hvatamo paterne u saobraćaju pomoću mašinskog učenja i time predviđamo neko loše ponašanje na internetu koje bi moglo biti zloupotrebljeno i odštetilo naše klijente, samim tim narušilo njihovu reputaciju, koštalo ih novca i tako dalje. Super. Jel možete možda da nam kažete nešto više o tome kako okvirno izgleda jedan vaš prosječan dan ili možda nedelja, pošto znam da svaki nisu baš svi isti dani. Okvirno koliko se često vi sastajete, koliko radite, možda nešto više o tom. Pa da, mi imamo, to je zanimljivo što da kažem, svako od nas ima pravo da izabere da li će da radi od kuće, da li će da radi iz firme ili će da radi hibridno. Uh-huh. Tako da većina našeg tima zapravo radi hibridno, tako da se čujemo uglavnom preko Zooma i preko Slacka. I u suštini naš posao je organizovan u sprintovima. Tako da za jedan dvonedeljni period mi imamo isplanirano što sve želimo da postignemo u toku tog perioda i naši mali timovi se čuju na nekom možda par puta nedeljno, a svakako svakodnevno se komuniciramo preko Slacka i onda pratimo status dokle ko došao, gde neko ima razne probleme i takođe pored tih da kažem, celina koja rade delovi našeg tima. Takođe imamo jednom na kraju sprinta i sprint review gde se cijel data science team sastane, naravno virtualno, i svako od nas prezentuje na čemu je radio, tako da je to jedna jako lepa prilika za učenje. Naprimjer, ukoliko je da ona rada na nekom zanimljivom projektu, ona će podijeliti i svi koji nismo u tome, jer naravno ne možemo svi sve da radimo, ćemo da
ispratimo i neke druge stvari, tako da je to dosta dobro za učenje. Dakle, vi ste se nekako fokusirali, a zapravo u tom fokusu ima toliko toga različitih stvari koje možete da radite. Super. Ovdje imamo isto jedno pitanje u vezi ovaj, tehnologija i alata za obavljanje posla. Ako možete nešto više o tome da kažete. Da, ja sam konkretno fokusirana na Python, također radimo i u R-u. I u suštini, evo da kažem, možda i skala, to je nešto ovaj, na šta smo konkretno ovaj, fokusirani. Uh-huh. A što se tiče alata za pa, planiranje tu komunikaciju? Aha, to, da, za, u toku, za baš planiranje imamo Jira i tu beležimo ovaj, naše, naravno, etikete. Uh-huh. Ali da, to što je Dajana spomenula su najbitniji alati baš dobro do podataka, jer mislim na tome je i naš glavni doprinos. A to, što dokumentujemo da bi kasnije ljudi mogli da se, kako da kažem, da isprate procese. Da. Jasno. Hvala. E sad, imamo i ovdje neka pitanja. Mi smo svakako planirali da pričamo o tome kako izgleda uopšte proces selekcije, kako ljudi dolaze do vas, šta vam je tu važno. Ovdje smo imali ovaj, isto neka pitanja u vezi toga, ali ajde za početak da nam objasnite kako izgleda proces selekcije, kroz šta ljudi uopšte prolaze i šta je vama važno, mislim, kao za buduće kolege, šta biste mogli da kažete. Evo ja odgovorim, pošto je učestvujem direktno u procesu selekcije. Ovaj, inicijalno, naravno, ljudi pošalju, kandidati pošalju svoje CV-eve i oni prolaze HR pregled. Nakon toga, deo CV-eva dolazi kod naše direktorke našeg tima i ona odlučuje koga bi volila da pozovemo. Nakon što prođe, mislim, nakon tog koraka sledi tehnički intervju, pardon, ne tehnički, nego intervju sa HR-om i sa našom direktorkom i ukoliko kandidat je dovoljno, da kažem, ispunjava neke osnovne kriterijume, ovaj, šaljimo mu zadatak. Zadatak je istraživačkog tipa. Naprimjer, osoba dobije set nekih podataka i pokušava da izvuče razne zaključke iz toga, da primeti neke obrasce ponašanja. U suštini nešto jako slično onome čime se mi bavimo na našem dnevnom nivou. I mislim da je rok za završavanje 2 dana. Nakon toga mi pregledamo ovaj zadatak i ukoliko smo zadovoljni kako taj zadatak urađen, imamo samo još jedan krug gdje taj kandidat prezentuje svoje rješenje. Tako da i u tom trenutku naravno on ima priliku ili ona ovaj, da nas pita bilo šta bilo vezano za tim i također da mi je upoznamo tog kandidata. Tako da jeste malo duži proces, ali nama mnogo znači zato što smo tada sigurni da su ljudi koje smo izabrali zaista odgovarajući, da se lepo uklapaju u tim, a i također kandidati znaju sa kim mogu da, sa kim sarađivati. Pa da, definitivno je opasan proces. A šta biste možda izbojila da vam je najvažnije, što vam onako, kada biste rekli je ovo je možda najvažnija stvar kod tih kandidata koja možda prevagne, šta bi to možda bilo? Pa ja mislim taj želja za učenjem i da kandidat pokaže koliko je zapravo bio zainteresovan za sam taj zadatak koji je radio i koliko nekih novih ideja možda doneo samom tom rešenju. Da, možda i energija prosto kandidata, pa da je to jako važno da se prosto lepo uklopi u tim. Super. Ovaj, i sad spominjali smo s jedne strane da vi imate taj neki mix tim, s druge strane kako okvirno izgleda proces selekcije, naravno ako budete imali još neka pitanja, bez toga moći ćemo da se vratimo, nije sad kao završili smo ovu temu, idemo dalje. Ovaj, voljela bih samo da se vratimo taj neki korak nazad, pošto postoji način kako dolazite do tog nekog tima koji je zapravo ima neki miks različitih veština, senioriteta i ostalo. Koje su to, sad tebe sam pitala konkretno za te neke vrijednosti koje donose ti pojedinci, ali da li možda iz tog procesa selekcije sad naravno postoje razne stvari koje ljudi mogu da uče i da studiraju da bi došli u te pozicije, da li se tu isto vidjela možda nešto, da postoji tu možda neki pattern, da li sa nekih fakulteta se posebno ljudi ističu ili gdje zapravo istražuju, ako istražuju sa strane, koji su neki vaši utisci sa procesa selekcije? Pa zapravo, mislim, ispostavilo se da kod nas u timu imamo najveći deo ljudi sa ETF-a, imamo također ljude sa matematike, sa fizike, tako da mislim da to neki opseg fakulteta koji gdje su nam se ljudi pokazali kao da ih najviše primamo, mislim, ne znam, ali najbolje su odradili zadatke, najbolje su uklopili u tim, tako da.
Ok. Hajde onda samo da popričamo još malo generalno posmatranju toga, da kažem, tehnologije i tehnološkog sveta. Odimo jedno pitanje, šta je to ženama u tehnološkom svetu važno, to jest šta zapravo onda žene može da privuče kao ovom poslu? To smo pričali ono ranije, kakva je to podrška, kako je neko vaš iskustvo, šta je vas uopšte privuklo? Ženama mislim da je najvažnije da im se prvo znači pruži prilika, a potom da budu prihvaćene i da se njihov rad, zalaganje, trud ceni. I to mislim da je svakom pojedincu jako važno. Konkretno meni je važno da imam šefa, šeficu, lidera, direktora, direktoricu, koji su prosto empatični, koji osjećaju, da kažem, svoje zaposlene i njihove želje i tako dalje. I prosto važno mi je da se moje ideje i misli čuju i da su prosto da se o tome diskutuje. Neka ideja je dobra, neka možda nije, ali važno da se o svemu diskutuje, da sve zajedno rešavamo i da prosto nemate neke podele da kažem junior, medior, senior, pa ko šta smije da kaže. Naravno, znači to je prosto jako lepa timska atmosfera gde prosto svako smije da kaže kakvu ideju ima i da se oko te ideje grade dalje neka rešenja. Super. Ja mogu da složim sa svim ovim, bukvalno sve je to jako važno. Mogu da dodam još i priliku za razvoj i za učenje, da je to jako bitno. Konkretno, ja sam ovde stvarno videla i priliku i da učim i da se usavršavam, a takođe i da kažem napredujem u karijeri. Tako da pored svega ovoga, te dve stvari su, mislim da su to stvari koje su svima bitne, ne samo ženama isključivo. Super. Da. A kako se vi razvijate, kako radite sada na to nakon? Pa konkretno, što se tiče učenja, mislim učimo kroz projekte, tako što svaki put kad radimo novi projekat imamo to neko vrijeme kada istražujemo kako bismo mogli nešto da implementiramo, tako da čitamo neke naučne radove. Također imamo, mislim, učenje kroz posao, tako da imamo vrijeme za istraživanje, to je. Da, svaki klijenti su, da kažem, iz različitih sfera, pa drugačije, da kažem, te paterne tražimo i hvatamo, tako da je prosto kroz taj neki svakodnevni rad je prisutno i učenje. I da, dodala bih tu, samo da se nadam na to što je ženama još važno, mislim da je konkretno, bar meni u Telesajnu važno što imamo ženu direktora i što da kažem neki role model, uzor, da je prosto napredak moguć i da je taj rad, trud i zalaganje nagrađeno i da prosto Telesajn pruža svima jednaku priliku za napredak i razvoj. Sjajno, to je baš lepo. A sad, spomenula si sad u početku ovog odgovora neke stvari koje se ne tiču toliko tih tehničkih stvari, već tih nekih soft skillova u organizaciji. Pa sad, kako vi na tome isto radite i obzirom da imate i role modela, pa vam je to možda malo lakše, ali koji su možda ti neki soft skillovi ili kod vas prevagnuli i da vi budete zadovoljnije na radno mesto i možda na čemu vi radite što se toga tiče? Da, mislim da svako treba na ovim nekim veštinama da radi, znači komunikacija u timu, prezentovanje ideja, fleksibilnost, time management i tako dalje. To su prosto ove veštine koje nam dosta pomažu i na poslu, a i da kažem u privatnom životu. I tako te rad na njima nas prosto gura van naše zone komfora. Nekome te veštine padaju prirodno, neko na njima mora malo više da radi. Ali ono što je najvažnije da se one u stvari vežbaju. Tako da mi uvek možemo da pitamo za povratnu informaciju, da prihvatimo konstruktivnu kritiku i da prosto napredujemo u tom smjeru. U suštini, moj možda problem jeste, na primjer, prezentacija, javni nastupi, tako da definitivno to je stvar na kojoj svi mi treba da radimo. Sad si tu sa nama. I sad evo dobro. Na tim našim intervjuovima, kada svako od nas prezentuje neke svoje ideje, kada sarađujemo sa timom, definitivno imamo priliku da kažemo svoje ideje, da nas neko drugi sasluša i da nam da povratnu informaciju. Tako da mislim da kroz posao dosta možemo da radimo na usavršavanju tih svojih veština. Ovde sam imala jedno pitanje koje se tiče baš tehnologije, to bih želela da vas pitam, pošto sam sad već u toj temi samih poslova. Nadam se da smo odgovorili na ovo pitanje, najvažniji soft
slash hard skill na poslu data scientista ili hoćete još malo to da, da prodobimo? Koji bi možda bili kao neki najvažniji skillovi koje biste vi izvojili? Ja bih rekla kritičko razmišljanje, znači da li je hard ili soft, to je sad neka treća vrsta, ali da, treba znači da, da prosto ljudi rade na, na tom analitičkom razmišljanju koje može prosto da nam pomogne u rešavanju realnih stvari i problema. Mi se u Telesignu i bavimo, da kažem, problemima u realnom svijetu. Tako da, eto, to bih izdvojila. Naravno, uvek matematika i programiranje. A što se tiče nekih veština, da sam već naglasila, na tome se radi, to se vežba i malo i u slobodno vrijeme, malo i na poslu. Ali da, sve se da na vežbiti. A to je ta mata. Isplati se mata što ste učeli pre. Ti bilje kao... Ne znam, mislim da je ona sve pokrao, tako da nema što da probati. Super, okej, okej. I sad ovdje kaže koliki dodir sa machine learningom i veštačkom inteligencijom imate u data science poslu i koliko su te dvije oblasti spregnute ili kao kako su zapravo što povezane. Meni ovdje ništa nije jasno, tako da približite vam. Ono što je jako bitno, zapravo prije bilo kog primjena, bilo kog algoritma je da dobro istražimo podatke, jer na kraju krajeva na tim podacima i počivaju modeli. Mislim, to se nema... Koliko god da neki model dobar ili jako napredan, ako imamo loše podatke, ne možemo ništa s tim da uradimo. Tako da prvi osnovni korak je da istražimo podatke, da vidimo šta od njih je smeće, mislim loše, a šta od njih može da se koristi. Tako da tek nakon tog koraka gledamo šta bismo od algoritama mogli da koristimo i to nam je jako bitno da taj algoritam, na primjer, nema jako dugo vreme izvršavanja, zato što Alcinatelj men, pored toga da ima dobar, dobre performanse, također da ima i jako malo vreme izvršavanja. Tako da moramo da istražimo više modela, naravno, da pokušamo na više načina, ali na kraju nešto što je možda neka osnova se ispostavi kao dobro rješenje kada uradimo dobar odabir feature-a koje koristimo. Želiš nešto? Da, to je to, pa pomoć mašinskog učenja, to sam već pomenula, pronalazimo te paterne koji su, da kažem, paterni loše ponašanja i pokušavamo da kažem da ih spriječimo, ukoliko ne spriječimo da ih na vrijeme detektujemo da što manju štetu ti ljudi naprave i trudimo se da prosto budemo uvek korak ispred ljudi koji žele da zloupotrebe. Da, da, da. Baš zanimljivo kao neki agenti među podacima. Super. Ovdje ima jedno super pitanje i hvala osobi koja je pitala, zato što je večito pitanje. Što to tačno znaju onda juniori, mediori, seniori, kako kod vas izgledaju ti senioriteti i šta se uopšte očekuje po tim nekim nivoima? Šta vi smatrate kada kaže neko junior, medior, senior? Sam vas da imate različite senioritete, pa to možete kažete iz vaše uloge. Šta je ono da kažem trenutno što smatrate da jesu vaše veštine i na čemu najviše radite da biste bila na nekom narednom nivou? Da, pa kako bih rekla, ti intervjui su uvek, da kažem, kratko traju da bi se uvek, da bi, kako bih rekla, označavali tu neku vrijednost kandidata, tako da zavisi kakav vam je dan kada imate intervju i koliko ćete znanja pokazati i tako dalje, tako da bih svakom preporučila da se ne opterećuje prosto samim intervjuom, već da je prosto bitno ono što mi nosimo stalno sa sobom, a to je neko znanje. Sad više o, da kažem, podeli junior, medior, senior. Ono što mi kada biramo da li, kakvu, da kažem, ponudu bismo dali kandidatu, obično je to iskustvo koje prethodno ima, bilo iskustvo iz data science-a, bilo iz neke srodne discipline, tako da je možda to najveća motivacija, ali dobra stvar je što je sve to podložno, ukoliko mi kasnije u toku rada vidimo da neka osoba ima, mislim ne mi, nego naša direktorka, pošto ne odlučimo baš ni o tome. Ukoliko vidimo da neko jako lepo razmišlja, da ima dobre doprinose, to što je inicijalno bio primljen kao junior će se vrlo brzo ispraviti, tako da... A ovo interno napredovanje, recimo sad ne znam, ako hoćeš da budeš na nekom sljedećem nivou, zašto se onda oni uglavnom vezuju? Šta su onda neki cilj? Ja sam krenula da radim kao medior i da kažem, inicijalno sam najviše rada neke tehničke stvari u smislu istraživanja podataka i pravenja modela. Međutim, sada kada sam postala senior, što je od skora, imam malo više, da kažem, deo mog vremena se zasniva na tome da pokušam da organizujem
jedan deo tima sa kojim sarađujem, da vidim ko će šta da radi, ko bi mogao na čemu da doprinese. Tako da, recimo da se jedan deo vremena fokusira na to da zaista ja doprinesem u tom nekom tehničkom smislu, drugi deo vremena organizacija podela posla i to. Super, super, hvala. Imamo još jedno tehničko pitanje, koje modele koristite, da li svaki projekat zahteva primjenu novog modela, kako se ti modeli recepliraju na različitim problemima? To dosta zavisi od toga na u kom projektu i u kom proizvodu pričamo. Da kažem, naš glavni proizvod koji je Score, on je jedan, da kažem, kompleksan model koji je nastao korištenjem Unsupervised modela, zato što, mislim, verovatno publika zna koja to pita, kada nemamo labele, onda ne možemo da koristimo supervised metode, već Unsupervised, tako da raznim Unsupervised metodama smo uspeli da pronađemo te paterne i da, da kažem, pomoć toga labelišemo podatke i kasnije su korišćeni modeli. Tako da imamo taj jedan veliki proizvod koji je, da kažem, osnova za sve, a s druge strane ti dodaci i kada istražujemo neke doprinose tom našem modelu, slobodni smo poprilično da izaberemo model koji ćemo da koristimo, tako da zavisi. Nemamo neke smjernice. Znači onda vi zapravo zajedno odlučujete, da. Predlažete, diskutujete. Da, probamo, testišno da je što da je najbolji rezultat. Da je najbolji rezultat. Super, baš lepo, sviđa mi se. Ok. I koja je razlika između data scientista i data engineera? Da li postoji neka razlika? Pa, mislim, postoji, ali mi u suštini u našem timu smo... Jedan deo, mislim, jedan deo naše vremena smo posvetili tome da pravimo neke feature i recimo da bi možda bazičnija, da kažem, razlika bila to što inženjeri bi trebalo da obezbede data scientistima da oni imaju dobar flow podataka, da nam se bude dostupno. I zaista mi imamo tim data inženjera koji radi na tome. Mi kao data scientisti više se bavimo da pokušamo da iz tih podataka izvučemo korisne informacije, tako da... Ali takođe mi isto radimo na nekom feature inženjeringu, tako da... Da, nije tako jasno. Nije jasno kao odgledna razlika, ali u suštini postoji. Ok, dobro, hajde da se vratimo sada na neka malo soft pitanja, pa ćemo posle nastaviti sa tehničkim. Da li postoje neki izazovi sa kojima se susrećete u radu i na koji način njima pristupate? Najnotišnji. Možda. Pa izazovi su svakodnevni. Ja im konkretno pristupam tako što rešavam probleme prosto. U zavisnosti od toga koliko imam vremena da rešim problem sa kojim sam se susrela, tu dolazi i onaj time management koji smo pomenuli, koliko ću ja vremena posvetiti rešavanju tog problema, onda nakon koliko vremena ću, da kažem, potražiti recimo pomoć ili savjet ili drugačije mišljenje od kolega, sa njima diskutovati i tako dalje. Znači, prosto zasnovano na tome da, konkretno kod nas u tim, znači imamo delije i praktično na dnevnoj bazi možemo da prezentujemo šta smo uradili, pratimo jedne druge i naravno uvijek si slobodan da prokomentarišeš šta bi možda bila dobra ideja. Tako da ta sinergija u timu prosto nas nekako gura da brzo razmišljamo, budemo inovativni i da brzo rešimo efikasno te probleme, napravimo dobre modele i da prosto svi budu zadovoljni. A sad radite više od kuće ili više iz kancelarije ili kako to kod vas izgleda? Pa da, mislim, možemo da biramo, ali imamo jedan dan sedmično koji smo posvetili dolaženju u kancelariju. Mislim, naravno nije obavezno, ko ne želi ne mora, ali je utorak dan za kancelariju, tako da imamo ljude iz tima koji su tu svaki utoraka i ljude koji ne, tako da, mislim, svako može da izabere što mu najviše odgovara u trenutku. Da, dosta je slobodan taj izbor, tako da sastavimo se za rođendane, neke kompanijska druženja, tako da to je otprilike. A koliko sad, pošto ti spomenula da imate to kao svakodnevno suočavanje sa nekim izazovima, mislim, verujem da je to priroda posla ne samo vas, bukvalno svih ljudi koji su u ovoj industriji, koliko vam sada te postavke, da li neko od kući, iz kancelarije, hibridno, da li vam one predstavlja neki novi izazov ili ste se nekako u tom smislu uhodali, kako to sve izgleda? Pa mi smo se uhodali jer korona, mislim, ceo taj
ceo taj, da kažem, režim rada od kuće traje već dugo, tako da mislim da smo se svi navikli na to. Mislim, u nekim trenucima bi bilo možda lepo i uživo podijeliti ideje, jer je osoba instant dostupna, ali i ovako zaista mislim da lepo funkcioniš. Super. Dobro. A, sad, kada pričamo o zajednici, to ovo mi je omiljeno pitanje, kao i to danas i doprinosimo zajednici, šta generalno mislite o trenutnom našem tržištu Data Science u Srbiji? Kako tu, da li se tu dešava neka razmena, koliko su ljudi povezani, imali mi možda neku priliku da upoznate nekoga na neki način, da prinesete nevezano za ovo danas? Hvala što ste tu. Hvala tebi, da. Mi u suštini smo doživjeli, ne kažem, veliku ekspanziju našeg tima. Bilja je već rekla, za nekih godinu i dva mjeseca smo porasli sa 6 ljudi na 20 konkretno u Beogradu i dalje smo tu u procesu, da kažem, i interne i eksterne organizacije, bit će događaja, pratite nas. Ali da, u suštini ja konkretno volim da pratim Srbija AI udruženje, oni stalno organizuju da kažem neke tako meetupove, okupljaju da kažem malo srednje velika preduzeća, pa to kako se zove prezentuju ljudima koji su ljubitelji veštačke inteligencije, isto tako Data Science Srbije udruženje, tako da postoje da kažem u Srbiji dosta mogućnosti da se ljudi edukuju, da vide što se radi u drugim kompanijama, možda da pokupe neke ideje, to primetne u svom poslu. Jesi ti isto bila? Moram da priznam da ja nisam toliko, mislim, aktivan. Definitivno nisam aktivan učestnik u tome, ali podržavam, mislim, da stvarno da je Data Science zajednica u Srbiji treba da bude što jače i da ljudi budu što svesniji što druge kompanije rade, tako da. Da, znam da postoji ova Data Science konferencija. Znači, čini mi se da se dešava neko sad u nekom periodu. Tako da to je super prilika za ljude da se povežu. Ok, i ulazimo sad polako u završnicu, svakako ova pitanja ćemo sva proći, ne brinite se ništa. Generalno, mene zanima šta vas trenutno možda najviše motiviše da radite ovaj posao, što vam je nekako najzanimljiviji? Pa, konkretno u Data Science ima možda nekoliko stvari koje bih istakla kao jako lepe. Jedno je to što je Data Science jako društveno, da kažem, odgovorna kompanija i sad imamo neke lepe inicijative. Konkretno imamo inicijativu koja pokušava da pomogne djeci, na primjer, u svratištu ili djeci bez roditeljskog staranja ili ne znam što smo još nekoliko inicijativa sličnog tipa gdje hoćemo da ostvarimo neku komunikaciju sa njima, da ih možda motivišemo da se bave naukom, matematikom, programiranjem, tako bilo čim. Tako da taj društveni aspekt je jako koristan, onda doprinos koji imamo generalno na bezbjednost na internetu, time što naše rješenje sprečava fraud, odnosno razne vidove prevare, mi tako činimo svijet možda bezbjednijim mjestom. Mislim, možda svakako, dosta tih firmi koje koriste naše rješenje su svjetske firme. I onda i ljudi, obični ljudi koji su korisnici naprijed tih aplikacija se time osjećaju zaštićenije. Tako da taj neki doprinos na globalnom nivou i na lokalnom nivou. Meni je to čini srećnom i ponosnom što radimo cijelo sve. Da, složila bi se za taj socijalni doprinos i da prosto mislim da činimo ovaj svijet za nijansu boljim mestom, da prosto u stvari naše znanje i obrazovanje našo primjer. Super, baš lepo. To nije baš tako čest slučaj. Ok, i sad imamo ovako neke opšte savete, šta biste preporučili ljudima koji razmišljaju da se upuste u ovo ili su tu negde pa kao da imaju neki dodatni motiv da uđu u Data Science? Data Science, Machine Learning, jako lijepe discipline, kao što sam rekla, može da se radi na stvarnim, na realnim problemima i da kažem taj uspjeh je nekako merljiv. Konkretno ljudi, da kažem kako da se pripremaju za Data Science, znači postoje i različiti kursevi i sve to, da kažem ok, naravno treba poslušati i te kurseve, dosta toga se nauči. Ali, da kažem, ništa ne može se meri sa rješavanjem realnih problema, tako da, ne znam, ja bih, na primjer, preporučila ovu Zindi platformu, koja se u stvari, da kažem, stalno izbacuju različite
zadatke koji se tiču problema na afričkom kontinentu i onda se zaista radi na pokroviteljstvu sa UNICEF-a i zaista su, znači, i lepe su nagrade, a i ideja iza toga je da prosto ljudi razmenjuju znanja, da dobiju podatke, često su ti podaci jako fini, kvalitetni, tako da na njima može da se, da se radi i mislim da dosta toga može da se, da se nauči. Super, hvala ti, konkretna stvar. Kaže, ja se isto slažem da treba da što više se fokusiraju na to da rade na nekim stvarnim podacima. E sad, ukoliko nije moguće naći stvarne podatke, uvek ima tu, na primjer, Kaggle, sajt koji je vjerojatno svima poznat i gde ima, gde ljudi kače svoje kodove i, i razne data setove, tako da neko ko se, na primjer, nije susretao sa data science-om, sa machine learningom ranije, može da nađe dosta korisnog materijala tamo. I još jedan bitan stavit da se ne obeshrabre ljudi, zato što to, mislim, data science je dosta široko polje i uvek izlaze neke nove stvari i koliko god da učimo i da se usavršavamo i napredujemo, uvek će biti nešto što ne znamo. Tako da mislim da je samo bitno da svaki dan usavamo neka nova znanja i eto da ne odustajemo. Super. Kako neko da odgovori možda na pitanje da li je data science, piše da li je data science za mene, kao jako opšte pitanje, ali šta je možda nešto što prevagne? Ja bih rekla da probam, mislim, ko je pitao, zato što jako je lepo, da kažem, sanjati, maštati o nečemu i to zasigurno pomaže u životu i poslu, ali treba, da kažem, probati konkretne poslove, prakse, zavisi ko šta želi, ali, da kažem, nakon tog neke konkretne akcije možemo da vidimo kako se osjećamo i da li je to ono što nas ispunjava, što nas čini srećnim i što možemo prosto zamislimo sebe u nekom budućem periodu da, da radimo. Mislim da to je dobar savjet. Ne, kada, slažem se, slažem se. Super, to je dobar znak. Imamo pitanje, da li smatrate da žene u ovoj oblasti treba češće da dobijaju šansu od muškaraca kako bi se mlade devojke ohrabrile da se time bave u budućnosti? Šta mislite? Pa mislim da svako pravi sebi šansu. Mislim da ne treba da, da toliko zavisimo od tuđih mišljenja, već da, da kao što je ona rekao, da pokušamo i da ne, ne očekujemo da dobijemo nečije, da kažemo, odobrenje, već da, da jednostavno borimo se sa sebe nekako. Da, to ohrabrenje dolazi, kako bih rekla, još od malih nogu, od vaspitanja, porodice, posla obrazovanja i dosta, da kažem, širok pojam tog ohrabrenja tokom, tokom obrazovanja koji treba da dolazi prosto i od učitelja, učiteljica, nastavnika, profesora i tako dalje. Važno je da žene u inženjerstvu i IT-u pričaju o tome da je prosto moguće završiti prirodni ili inženjerski fakultet, da je moguće naći posao u struci, da prosto mlade devojke vide da, da jednostavno imaju perspektivu, da, da se njihov trud ceni. Tako da sad o tom pružanju prilika, lepo je Bilja rekla, prosto te veštine i znanje mislim da ne poznaju pol, ali smatram isto tako da je važno da stalno pričamo o ovome koliko žena ima u data science-u i da se prosto ovaj problem normalizuje, da se nadamo da u nekom budućem vremenu i neće biti potrebe da se nad tome toliko potencira. Da. Ali da, želela bih stvarno da ohrabrim sve devojke i da, da prosto da veruju u sebe, veruju u svoje snove i da, da moguće prosto da uspeju i u, da kažem, inženjerskom poslu i u IT-u. Super, hvala. Imamo pitanje koje kaže koje veštine je lakše nadoknaditi, matematički ili programerski? Šta mislite? Koja je odbitna da se javi? Šta mislite? Pa, ne, znate kako, mislim, lepo ako je neko svestan da mu neke veštine nedostaju, zato što je važno znati šta, šta ne znamo i treba raditi na tome, ali sve, da kažem, nadoknadivo. I prosto nije kraj kad se zaposlite da je tu kao, ja sam uradio i imam te veštine, uradio sam intervju kako treba i tu je kraj, ne, tu se kreće ovo putovanje. Tako da, u suštini, sve se da nadoknaditi. Naravno, potrebno je lepo znanje matematike, potrebno je lepo znanje, programersko znanje, ali to se prosto vežba i uči vremenom. Ako bih morala dam nečemu prednost, to bi bila matematika.
Super. Odvod matematika dosta je u osnova, mislim, programiranja. Da bi neko lepo programirao, čini mi se da mora da zna i matematiku. Tako da možda bolje da ste da prvo uči matematiku, pa onda... To je ona kao šira slika, dok si u školi, to sve jao, zašto će mi ovo sve u životu, pa posle stvarno dođe. Dođe u primjenu, ima smisla. Dobro, imamo pitanje za vaš... Ja sad mislim da je ovo generalno. Da li je data science team oriented ili više doprinosi pojedinac koji razmišlja o problemu? Mislim da je ovo generalno. Pa šta možeš da ponoviš pitanje? Pa da li je taj sad vaš posao koji radite, da li je važno da je neki timski doprinos ili neki pojedinac može da napravi veliku promenu? A, pa mislim timski doprinos. Mislim, naravno, individualna ideja, ali ta mogućnost da saslušamo druge ljude i da damo svoje komentare, mislim da je to najbitnije. Da, ništa ne počiva baš na pojedincu. Da, mislim, odgovorila smo, mislim, i kroz ranije pitanja da u suštini svako slobodan da da svoju ideju i naravno treba da svako teži tome da prosto sagledava problem iz različitih uglova, ali u suštini do najboljeg rešenja dolazimo, jeli, kad se više rešenja prikupi i skombinuju, iz toga se rodi naš što daje najbolje rezultate. Super. Imamo pitanje u vezi vaših planova. Kao sada i čarvi slušajte da li planirate da ostanete data science, koliko dugo, koliko raznolikosti pruža ovaj posao, koliko su šabloni međusobno slični, verovatno sam da vam pročitala. Znači, kako sad vi razmišljate generalno kad razmišljate o vašoj budućnosti, može vidjeti? Pa dok god osjećam da imam izazove i priliku da stvarno svaki dan nešto novo radim i saznam i usvojim, mislim da bih ostala data science-u, tako da trenutno ne mislim da menjam ni posao, ni karijeru. Super. Da, mi smo, pa da kažem, praktično na početku karijere, tako da, da, ja sam se kompletno pronašla u ovome. To je posao koji mi prosto pruža izazove, koji je inovativan, tako da za sada nemam nekih zamerki. Ni na poslu i generalno to je nešto na što bih se ja fokusirala. Sviđa mi se taj switch koji sam imala između genetskog inženjeringa i ovog, da kažem, posla koji je orijentisan ka biznisu. Tako da prosto pronašla sam sebe i okej mi je da budem u data science-u sve dok imam prostora za učenje. A mislim da će ga uvek biti prosto, tehnologija se razvija i to je jako široko polje, tako da nije konačno. Da, super. A pa dobro, mislim, i sad ovako postoji neka mogućnost da se vodi neki tim, verujem da je i ova vaša direktorka, kako već je njena pozicija, neko koja je tu domenski, ali i vodi ljude, tako da uvek ima i tih nekih soft stvari kao prostor za rast. Okej, kaže pitanje, sad ne znam koliko vam je ovo trenutno relevantno, nismo ovo pričale, koliko su trudničko i porodičko odsustvo izazov u karijeri ako je gradite u tehnološkim kompanijama? Pa toga ni jedna ni druga nismo imali priliku da nisam bila u toj situaciji, ali definitivno ja bar odlično smatram da jeste veliki izazov i da treba možda raditi na svijesti zapravo na nivou cijele države da se to situacija malo promeni. Sad, mislim da nije dovoljno da jedna firma popravi uslove, ali mislim da ukoliko bi cijela država, to je tako ono, koliko bi ti uslovi bili isti za sve, onda bi to već bilo mnogo bolje. Mislim, imam neke konkretne ideje, ali možda sad nisu baš sad. Da, pričali smo skoro pre neki dan kako je, u suštini to jeste izazov za ženu, jer si ti praktično neki određeni period odsutan. Ali da, pričali smo kako bi mi to mogli da na nivou države rešimo. Mislimo da i za tate je jako važno da prosto budu prisutni u životu bebe u tih par meseci i da se prosto te uloge podeli i da na tome prosto može da se radi. Da, i neko kada pomislim, recimo da je okvirno neko odsustvo mame sa posla otprilike nekih godinu i nekoliko meseci u našoj državi, nekim državama mnogo kraće,
sad kao kad posmatram da koliko se brzo tehnologija razvija, a ti kao si skroz odsutna, pa opet imaš neki izazov da se posla opet reintegrišeš u organizaciju, tako da to definitivno je jedna jako velika tema. Ali eto, ako želite, možemo nešto oko HipSpace-a da uredimo po tom pitanju. Imamo ovde i Nevenu koja je mama, tako da je ona zainteresovana za te teme. I naravno, ako neko iz publike hoće još, ne znam kada postoje pitanja, ako hoćete još nešto o tome da diskutujemo, verujem da je ovo super prilika, što da ne. Da li neko od vas ovde koji ste tu želi uživo da postavi pitanje bez mene kao medijatora kroz ovu aplikaciju? Ako hoćete, slobodno predstavite se, kažete u čemu razmišljate, šta biste voljeli da čujete. Dobro. Možda lakše kroz aplikaciju. Da! Kao sad kad smo uveli aplikaciju, kao nemoj sad komplikovano. Ok, koliko je neophodno raditi projekte sa strane i pohađati kurseve pored fakultetskog znanja? Da li se kandidati koje dolaze samo sa fakultetskim znanjem odbacuju? Ne odbacuju se kandidati definitivno. Naravno, što više znanja imaju, bolje će odraditi taj zadatak i bolje će se pokazati. Mislim, ukoliko neko ima dovoljno vremena, da treba da se posveti tome. E sad, niko neće biti odbačen zato što nije imao vremena da radi na tome, ali pošto je. Okay. Da, pa mislim, važni su projekti sa strane, naravno, kao što Bilja kaže, to je, da kažem, prosto iz nekog, ajde da kažemo, ličnog zadovoljstva, jer svakakvih zanimljivih projekata postoji i što znam, ja sam prosto bila motivisana da malo dublje uđem u tu tematiku pre nego što sam zaista i počela se bavim data science poslom i mi smo to navela, da kažem, kao možda neki najbolji način da se prosto ti samostalno obučiš, ali naravno da nije jedini. Mislim, i to je, da kažem, neko naše mišljenja, fakulteti pružaju, da kažem, lepu bazu znanja, dovoljnu bazu znanja, ali prosto ono što sami uradimo nekako uvek ima veliku vrijednost. Super, hvala. Imamo sad jedno pitanje koje se tiče projekata, a to je koji je životni vek jednog projekta, da li postoje projekti koji su aktualni neki duži vremenski period pa se održavaju i napređuju? Dajte nam možda neke primere ovako okvirno, što vam je okej da podelite to. Pa da, ovaj naš, da kažem, glavni proizvod koji je Bilja pomenula, Skor, u kojem je, da kažem, stvaranju učestvovala naša direktorka, traje već 7 godina. Ovo je u firmi, znači, ovo je 7 godina, ali uvek se radi na unapređivanju i nikad to nije projekat koji je fiksiran i koji je kao tako se koristi godinama, već non stop svi radimo na tome da ga što više unapredimo i da bude što bolje za klijenta. Mislim, da, imamo i nove projekte koji su nezavisni od tog, da kažem, Skora, tako da radimo na razne stvari. Sad ne znam da li baš, možda ne možemo deliti više informacije, ali zavisno je od projekta. Da. Prijavite se na internet, pošto imamo otvorene pozicije, da kažem, za imena medijera i sredina. Mislim da nemamo, ali ako nemamo, možda da se javite. Širimo tijem. Da, mislim, ovdje je bilo pitanje i da li imate praksu. Imali smo baš lep primjer letos prakse koja traje 2 mjeseca i oba naša praktikanta su dobili ponudu za posao i uskoro jedan je krenuo, već drugi će da krene uskoro, tako da. Super, baš lepo. Drago mi je da prakse rade, da imaju smisla i da se mladi tu trude. Da, treba da probaju, posebno mladi ljudi, kada su možda još i na fakultetu, da probaju na više mjesta prosto, da vide kako firme funkcionišu, da bi prosto znali sa čim koji posao da uporede, jer jako je važno da nađete okruženje koje vam odgovara, ljude koje vam prijaju, ako ste vi samo na jednom mjestu, vi ne znate kako je. Šta je ono što je dobro i što valja i kako je u drugim firmama. Tako da još dok ste mladi, dok te su prakse možda čak i part-time, postoji mogućnost da se prosto da se vidi kako kompanije funkcionišu i šta se kome sviđa. I to ono što smo pričali, da prosto se proba. I okej je da se neko predomisli, da kaže okej, data science nije za mene, machine learning nije za mene, ali važno je da svako ima izbor i svaki izbor je okej, mislim, sve dok je to naš izbor.
Da, da. I super što ste to prilagodili to preko leta. Inače imate još u nekom trenutku ili samo preko leta? Pa to je bila, ja mislim, prva praksa posle neke duže pauze. Ranije još dok ja nisam bila tu, mislim da su postale prakse, tako da to je nešto što je ponovo postalo aktualno. Mislim da ćemo imati sigurno sledeće leto, ako možda i pre. Mm-hmm. Nisam sigurno trenutno, nemam informacije. U redu. Da li se možda neko predomislio za pitanje uživo? Tako ćemo posle ovoga još da se družimo. Dobro, ovim bih zatvorila naš zvanični deo programa. Dame, hvala vam. Hvala vam. I na iskrenim odgovorima i na nekoj novoj inspiraciji i na pokretanju nekih novih tema. Mislim da je to najvažnija vrednost koju ovi događaji mogu da pruže. Filipa, ćeš ti da uradiš malo završnicu. Svakako imamo sad posle ovoga vreme još da se družimo, da časkamo, tako da ostanite tu u novoj iskrenici.